Postavljanjem plakata, drugovi pretučenog Luke Dimitrijevića poručili su da žele pravdu i jednakost za sve. Luka je dečko koji je pre 10 dana brutalno pretučen u Gračanici od strane 3 odrasla muškarca i mi želimo jednakost i pravdu za sve. Mislim da ova slika danas koju vidite govori više od 1000 reči i mi ćemo tražiti najkreativnije moguće načine da podržimo Luku u njegovoj borbi za pravdu i istinu. Aleksandar je uputio i pitanje nadležnim organima na Kosovu šta bi bilo da je Luka pretučen u mestu koji nije većinski srpsko, da se incident dogodio u Prištini, Đakovici, Prizrenu. Okupili smo se ovde da podržimo našeg drugara Luku Dimitrijevića koji je pretučen na jedan bukvalno zverski način dok je šetao sa devojkom i sa sestrom, išao kući. On živi jako blizu mene, bukvalno sam ja mogao da se nađem u toj situaciji ili moja sestra ili neko od mojih bližnjih i uopšte cela ova borba i cela ova priča se ne zasniva samo na tome da se mi borimo zbog Luke, zato što ga znamo kao prijatelja, nego jednostavno se borimo za sve nas, želimo bezbednost u Gračanici, želimo da možemo slobodno da šetamo Gračanicom u koje god doba. Sam bilbord šalje poruku da nećemo prestati sa borbom i da ćemo nastaviti aktivno da se borimo za pravdu. Kostić napominje da je bezbednosna situacija loša i da je tek nakon incidenta postao svesniji svog okruženja. Podsjetimo, Luka Dimitrijević je napadnut od strane trojice Albanaca pošto je, kako tvrde predstavnici policije, boravio na privatnom posjedu preduzeća za uzgoj i preradu pečuraka, čiji je vlasnik Albanac. Nakon što su Luka, njegova devojka i sestra krenuli kući, trojice radnika obezbeđenja su ih presrela automobilom, a njega pretukla metalnim šipkama. Luka je zadobio lakše povrede, a napadači su posle ispitivanja u policijskoj stanici pušteni na slobodu.